Sinoć je Milionski auditorijum pratio dešavanje u Bijeloj kući, a o ulasku Maje Marinković u četvrtu sezonu realitija Zadruga bruje svi mediji. Naime, Maja se sinoć pred kamerama suočila sa bivšim partnerom Markom Janjuševićem Janjušem, a tom prilikom su obe strane iznele svoju stranu priče. Maja je govorila o Janjuševom fizičkom nasrtaju na nju, o njegovim prevarama, ali i iskorišćavanju. A mi smo sada stupili u kontakt sa njenim ocem Radomirom Takijem Marinkovićem, koji od samog starta bio protiv ćerkine veze sa tada oženjenim zadrugarom. Taki je istakao da je Maja od njega krila da se potukla sa Janjušem, kao i da je za to saznao iz novina. Usijao mi se telefon od sinoć. Maja je sinoć ispoštovala sve osim one džukele Janjuša. Oduševljen sam kako se sinoć predstavila tamo. Za Janjuša je reč džukela mala reč. Šta biste rekli nekome ko je pretukao vaše dete? On je pobegao u zadrugu. Imao je sreće. Ja sam tog dana video u novinama šta je uradio Maj. Iz novina sam saznao. Ja sam se šlogirao kada sam video da mi je ta džukela pretukla ćerku. Bio sam u čudu, van sebe. Odmah sam pozvao Maju. Ona je spavala. Ona mi je tada rekla da nije smela ništa da mi kaže i da je to bilo onda kada mi se nije javljala. Ona tako plava nije mogla da dođe tetki na godišnjicu. Rekla mi je, nisam mogla tako plava da se pojavim. Mi smo se malo potukli. On mene udario 2-3 puta. Ja njega 2-3 puta. Nije bilo toliko strašno. Meni nije jasno kako može čovek od 150 kg na ženu od 50. Maja nije smela da mi se pojavi na oči takva 10 dana. Govorila mi je da je ljuta na mene. 5 dana se nismo ni čuli, a posle izbjegavala da se vidi sa mnom, dok joj ne prođe to. Ima sreće što je ušao u zadrugu, inače bi napravio i njoj i meni maler. I sam sebi. Svako bi skočio da zaštiti svoje dete. Ja samo nju imam, kaže Majin otac i dodaje da su sve vrijeme trošili njen novac, te da je ona ostala bez para finansirajući Janjuša. Taj klošar, beskućnik, je sve vrijeme bio u Majinom stanu. Ona mi je priznala da ona nikada u životu nije platio nijedan ručak, nijednu picu, pljeskavicu. Rekla mi je da mu je i taksi plaćala, da ni sama ne zna koliko para je na to potrošila. Kaže, on dođe, nema para za taksi, ona pukne 2000. Bila je zaljubljena, a kada je vidjela kako je iskorišćava, ona je na kraju otvorila dušu i meni priznala kako je iskorišćava za pare za stan. Nije imao gde da stanuje. Vadio se na to da mu novac treba za krunu, da obezbedi dete, a sve pare je prokockao. Nego, gde su Majine pare? Zbog tog idiota i ona je ostala bez para, kaže Taki i dodaje. Maju naziva psihopatom, a on je sve njoj priča i obećavao kada legnu i skinu bubicu. Sinoć priča da je žena niskog morala, a pre je veličao. Govorio da je ona najbolji čovjek u Beli kući. Kako su sada njegove stvari kod žene u kući? Rekao je da je ostavio 500 evra u svojim stvarima da sebi kupi nešto. To su sve foliranti. Oni su pokušali da izrade Maju. Majine pare je trošio. Nije jednu čačkalicu kupio. Rekao je Marinković je otkrio da je lično prisustvovao Majinom razgovoru sa Ivanom Šopić kada je ona priznala da su je Zola i Janjuš zvali da im se sa drugaricom pridruži u etno selu. Sinoć je ispao lažom. Zola priča jednu priču, a on drugu. Živa istina da su zvali Ivanu Šopić. Bio sam sa Majom na ručku kada je razgovarala sa Ivanom. Rekla je Ivana da je nije odmah rekla da ne doliva ulje na vatru. Janjuš je tražio da dođe, ona i još da povede i neku drugaricu. On je ženu prevario u realitiju, a neće Maju. Nije njemu Maja rasturila brak, on je svoj brak odavno rasturio.